Kancelarija za ljudska i manjinska prava pomno prati pre osnivanja resurs centra situaciju u Pirotu i sa zadovoljstvom mogu da konstatujem da su aktivnosti gospodina Radovana Askovića i njegovih kolega, takođe svih ovih koji su trenutno u ovom trenutku zajedno sa nama, dugoročne i dugoveke. Dugoveke u tom smislu što se svi dobro znamo, svi smo zajedno sarađivali, svi smo na neki način pomagali ko ovako, ko onako, ko moralno, ko materijalno da se taj resurs centar ustanovi. Poznato je inače naime da su aktivisti resurs centra uglavnom volonterski radili čitav posao, ali polako dolazi vreme kada treba konkurisati, kada treba učiniti određene napore da se ta njihova aktivnost materializuje. Ja upravo želim da ukažem na to da će u narednom periodu tih 80-ak organizacija koje se sada trenutno nalaze u resurs centru biti obogaćene još nekolicinom, možda čak i sa novih 50-ak organizacija, i da će to biti jedna uspešna saradnja. Očekujući od gospodina direktora i njegovih saradnika, njegovih kolega i svih nas, Kancelarija za ljudska i manjinska prava, koja redovno prati aktivnosti i koja redovno i posećuje i dolazi, i ovaj put smo došli nekolicina nas, želi da se najpre zahvali i da im poželi sreću u daljem radu, a za neke detaljnije informacije o još nekim aktivnostima naše kancelarije zavolio bih Bajrama Sajitovića da kao šef grupe u kancelariji za Rome kaže to što bi imalo u ovom trenutku potrebe.